Zdravo svima! Ja sam Anđela. A ja sam Nađa. Ovo je Baby. Ovo je Banji. I ovo je Buddy. I kad vidite ovaj setup, već znate šta se događa. Mi negde idemo. Tražili ste puno da vam snimamo vlog. I ono što ličim nešto... Evo ja ću se snimam. Tražili ste puno da snimamo vlog našeg puta, tako da to sada i radimo. Krećemo na... jug. Uglavnom, ja idem kući u Nicu i mama ide sa mnom, a Anđela i tata, Anđela će vam već objasniti da nešto postom, tako da sve ćete to vidjeti u nekom od sljedećih videa, a danas je isključivo u pitanju vlog našeg puta, pošto to obožavate kad vam snimamo. I da ne dužim ja mnogo ovaj početak, see you kad se nešto desi. Dobro jutro. Ljudi moji, ja neću spuštati telefon, sorry. Moram da se... Upravo smo stali na prvu pumpu i ja kad sam se javila, bilo je 2. Kad smo krenuli, sad je 6.41. I ja sam bila u fazonu, jer sada sam nisam spavala, a svi su trimali da bi bili kao odmorni za put. Ja sam bila u fazonu, ja neću da spavam. Sada da vas spustim ljudi. Ja sam bila u fazonu, neću da spavam i kao... Tu mi se nešto spava kako smo sedi u auto, jer ja kako sedam da spim, Anđela također. Ja se borim, ljudi, s mojim očima da ja ne spavam. I ovako sam bukvalno otvaram oči, evo nam ja. Anđela! Jebo to, kako sam se... Ulazim i vidim Nađa priča, samo što sopom gledam u telefonu, gašenje, to je preko s kim priča. Pogledajte mi oči na što mi liče od... Anđela, alergija, katastrofa. Zitnite mi. Dođi, javi se u... Kome? U vlog. Dobro jutro. Tako da ljudi, uglavnom, htjela sam tešnja se čerepnula. Što je uglavnom? Mama može ovdje stati. A distanca, distanca. Snimi distancu, majke, nije me provalila. Provalila nisam. Vidi, vidi, vidi. Evo, Anđela tu, pa nema, pa mama, pa nema, pa ja. A svi da sušimo ruke u ovo isto, a? Vidiš da to ne budemo blizu, nego distanca. Služi ministar, mora piški, piški će se. Da vam se požalim, ja stojim ovdje od malo pre i uzela sam sitne pare i sve i hoću da naručim kafu, ova samo dođe, klikne šta ona hoće i stavi. Provalite sad što su svi uzeli, ja sam ostala jedina i jedna ovdje da čekam svoju kafu. Anđeli je krenula alergija, jao što je lepo sunce. Anđela, Anđel. Ali je baš meta. Napravila sam malu grešku korice zato što sam se zbrzala na kraju jer sam ja ostala jedina, a bila sam prva. Tako da moja kafa je meni odredna. Malo je mnogo gorka, a mami nam je malo mnogo slatka. Moja je kafa s mlijekom kako lepa, sa šećerom. A ja sam baš iskreno specifična. Vidiš što me, wow, što je cool. Ja sam iskreno baš specifična što se tiče kafe jer nekako moraš baš da mi potrefiš kako mi se sviđa da bi mi se svidjela. Kako mi se sviđa da mi se sviđa, ali ne, nekako nisam ni slatko ni slano, nego ne znam. Mada nekad više volim jaču kafu, nekad ne, tako da... Sad sam baš vidjela ovaj cvet ovdje i rekao, Anđela se, ali rekao, slikaj me, a vidi ta Anđela facu. Aj slikaj me, please. Please. Nije onako drljavu trebala da te slika. Anđela baš ima alergiju. Look at me. Posle pompa ide da se fakcija. Jao, kako ću ja sad da to uradim? Moram spustiti kameru. Kada sediš u krilu, sada se klikuješ. Svi pomalo. Inače, uzela sam moju plastičnu viljuškicu i pazite sad. 3, 2, 1. Pa je zela da sam lata. Tako da, vreme je za jelo. Ja sam 7 ujutru, ali doručak, salata. Salata nije bilo priježdje u solu. Šta bi radile, mama? Probole bi nas ponišli. A vidite, mama priča ovoj trenječama. Vi kad suši jate. Ali ja ne mogu doći. Ma jo, ovako samo kad je frkneš, kad se otkače od ovdje. Znaš onu igračku što deci mi ono staviš i ovako povučeš? Baseblade! Evo, ne. Baseblade. No plastično malo, kao... Kruglo! Da, ali... I ovako povučeš s onim. Ali ne, punaj što dule. A, nego? Nego više ono, baš na malo djeca, ovako u grubu, plastično.
ili lepo da povučeš ili ako je ti ko frizu. A, da. A tako i vjetrenjače, jel? Yes. Ila, vidi more. Vidi. Wow! Evo, vidi se na navigaciji! Uskoro ćemo da ga vidimo i uživo. Ne, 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 Anđela dok je spala, mi smo menjali muziku da pustimo CD, ono što ona nije htjela sluša, sad ona opet traži CD, uglavnom. Ne, ja opet tražim kartice. Kartice, izvinjavam se. Kamioni, vidi brodovi, nema ide da idu. Pa ne vidim niše more od zida. Brodovi nema ide da putuju. Majko li ispod pliva. Anđela si oduševljena, od kad nisi vidjela more, od septembra. Ja more nisam vidjela od marta. Kako nisi more vidjela od septembra kad smo bili, pre dva mjeseca smo bili u Marseju. Martu. Samo, znači što me zbunjuješ? Sad sam ja nešto krijeva. Znači, Anđela i ja od marta nismo vidjeli more samo. Eto, mama, ti nisi vidjela od oktobra. E, se promijenilo? Da, kod mene. Uglavnom, ljudi, stižemo za 21 minut u tatinu i Anđelinu vilu. Šta je rekla? Strava od ovih velikih brodova. Što? Titanic! Uglavnom, stižemo pa vam snimam tamo. Ljudi, zaboravila sam se javim da smo zapravo stigli i ovo su sad moje i mamine stvari. Uglavnom, ne možemo da se spakujemo normalno. A majstori i tata sad prazne kamion zato što su ovdje ispraznili zapravo stvari. Ljudi, mene je sramota da vam snimam, ali snimit ću vam kako je kućila. Ovdje imamo ovaj mali plavi moment koji je meni prelep, sa prelepim pogledom. Pa onda idemo gore. I kad uđete ovdje, prelepo je. Ne znam da li da vam pokazujem kuću ili to Anđela želi, ali evo samo uglavnom vrelo je, mislim da moram da skinem ovo. Sada ću s mamom da popakujem i s Anđelom namirnice dok tata i momci tamo rade napolju, tako da jej! Stvarno je jako lepo ovdje, ali to ćete već da vidite, samo sam žela da vam kažem da kada oni sve to završe možda malo da posedimo. Pa mama i ja idemo za Nicu, tata nas vozi, tako da uskoro stižemo. Sad je trenutno, koliko je sati? 10:39. Ja ne znam kuće, bube male. Stavili smo ih u ovo dok se sve uradi kako treba, tako da tip top. Stvarno vidi more. Nisam imala pojma da se vidi s terase more, ali jedno vidi se tamo. Uglavnom, Anđela. Ovo je Rario. Ne, daj mama, gdje ste bre? Bukvalno smo sad cijelu kuću sredili, to je sve što smo za od hrane doneli, smo sredili. Sve je puno. Frižider je pun. Bukvalno pun. A vidite kako smo mi divne žene. Oni će da uživaju, ovdje sve pivo, da se hladi, dole ima još. Ima svašta nešto. Ovdje smo popunili, juj, šta hrana. Ovdje je kao Milina da kuvaš, ja kuvarica svetska ću ovdje da kuvam, znači s pogledom na more. Bukvalno. Šta ti? Ne stvarno imaš pogled na more, ne znam. Da ću ja da kuvam i sam vrata. E, zatvoriš vrata, otvoriš prozor. I uživaš. Stavim kecenju i kuvaj! Nisi ponla kecenju. Dinka, šta si zaboravila da kup? Pogledajte moji vas, izašli mi jedan rog i onda se drugi na ljuti bio u fazonu i ja sam ljubomoran i ja ću. I onda imam dva roga. Evo je baby ovdje dole, sad spremamo kućiće i mama i ja krećemo, moja Anđela nam pomaže. Ćao! Vidimo se! I pogodite gdje sam. I evo me kod Leontine i Valentine i upravo sam se kupala, voda ima 34 stepene. Inače, bili smo na putu za Nicu i onda smo odlučili da malo svratimo, tako da će tata odavde sa Vladimirom da se vraća, radnikom našim, da se vraća za Marsej, a Goran će da nas odveze do Nice, pošto ću ja večeras da izađem sa svojim društvom, tako da sam ja odlučila da nas snimim malo i ovde, pošto smo se ipak zadržali malo. I sunčamo, suživamo, kupamo se, tako je topla voda da vi niste svesni. I vidite kako ima prelepe naočare, Valentina, ja sam se oduševila. I naša Valentina.
Ćao. Ćao. Evo mama. U svom okruženju ona obožava kad je voda vrela. Kakva voda vrela. Kako smo rekli, 3-4 sata. Da. Jel uživaš? No, Vanja, majke, mi ovo da ne izađeš. E, bi volala da je more tako. Jao, da. I ne može luda. E, pa nije ledeno. Ja kad dođemo sam rekla, ja ću dođem odmah kod vanja. I na redu je večera. Roštilj. Čovjek je, brate, izrečio. Čovjek je prvo iz... Mogu li da vam pokažem koliko stvari mi zapravo ovdje imamo? Evo je mama. Palimo... Palimo televizor i internet. Ja da budem iskrena, malo pre sam izgorela, ali ne vidite lepo ovdje na kameri. I pocrnalo malo. Sad smo očistile napolju i postavile ogradicu da kuce mogu lepo i slobodno da šetaju. I ja, pošto sam imala dogovor u 7.30, a sad je 7.20 da se nađem sa društvom. Sad je 7.20, zar nije 8.20? Da, 8.20 je... Nebitno, javila sam društvo da ću biti tu u 9, tako da ću ja da uzmem, da pomognem malo mami da raspravimo ovdje nešto i samo dadim da se okupam, obučem i iziđem napolje. Tako da ljudi, to je bilo to za ovaj video. Ako vam se svidao, mama, šta? Obavezno ga lajkujte, komentarišite i prijavite se na naš kanal. Volimo vas! Bye! Kažite bye kučići, bye! Što trčkaju, sve im je novo. Bye!